idemo na spolnu u Beograd, pa game danas ćemo igrati horror igricu. Samo da mi se ukuca. Pa ćemo na trenu. Suču. Nevrovatno zvuk. Hello. Zvuk. Čemo da zvuk pesu. Paziš! Čuo? Tiho je mis. Čuti, čuti, čuti. Voga toga ukrije. Oj. Sve je sada prekinuo, dobro. Krv na podu. Koliko krvi. Jo. Što čuje? Neću, bežim, bežim. Ovo, neću ga ne pokrovio. Hey, hello, ima neko da. O, čuo se neki, evo da ne mogu da. Krv. Čuo krv. Da. Krv neće. Ja se bojim, bojim se. Ljudi sad idemo. Idemo da ide idemo. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!